Linearna jednačina po x je svaka jednačina sa nepoznatom x koja se ekvivalentnim transformacijama svodi na jednačinu oblika gde su a i b realni brojevi. Razlikujemo tri slučaja kada je a različito od nule, kada je a jednako nuli, a b različito od nule i kada su a i b jednaki nuli. Za prvi slučaj, kada je a različito od nule, kažemo da jednačina ima jedinstveno rešenje i ono je u obliku x je jednako b kroz a. Ovo znamo da je moguće jer smo rekli da a neće biti nula, tako da deljenja nulom neće biti. Za drugi slučaj, kada je a jednako nula, a b različito od nule, onda jednačina nema rešenja. I zaista, ako je a jednako nuli, b nikad neće biti različito od nule. Za treći slučaj, kada su a i b jednaki nuli, onda jednačina ima beskonačno mnogo rešenja, odnosno svako x iz skupa realnih brojeva je rešenje. Uradimo sada jedan zadatak sa linearnim jednačinama. Pre nego što krenemo u samo rešavanje jednačine, ovo nas možda malo podsjeća na one izraze kod polinoma gde smo razlomke sveli na isti imenilac. To radimo sada i ovde. Dakle, svaki imenilac moramo malo preoblikovati i na kraju naći NZS za sve ove razlomke. Za imenilac prvog razlomka možemo primetiti da možemo izvući broj 5. U zagradi nam ostaje x na kvadrat minus 1, dok preostala dva razlomka možemo prepisati. U imeniocu prvog razlomka uočimo formulu za razliku kvadrata pa je primenimo. To takođe uradimo i za drugi razlomak. Kod trećeg razlomka u imeniocu imamo 1 minus x, ali mi sve vreme radimo sa x minus 1 jer smo to dobili u prethodna dva razlomka. Treba ovo malo modifikovati tako da se i od 1 minus x dobije oblik x minus 1, ali kako to radimo? Možemo izvući 1 minus ispred 1 minus x i vidjeti šta se dešava. Ako izvučemo taj minus, naš izraz će postati x minus 1, vidjet ćemo sada zašto. Ovim ništa nismo poremetili jer kad bi ovaj minus ušao u zagradu, dobili bismo minus x plus 1, što je ista vrednost kao u našem prethodnom redu, gdje je bilo 1 minus x. Odnosno članovi su samo zamenjali mesta. U sljedećem koraku 2 minusa će nam dati plus. Sada gledamo šta se imamo u imeniocu. Imamo 5, x plus 1 i x minus 1. Prvi razlomak sadrži sve, a šta fali drugom razlomku? U drugom razlomku fali broj 5. Tako da ćemo drugi razlomak pomnožiti brojem 5, odnosno proširiti ga, a trećem razlomku fali 5 i zagrada x plus 1. Sve ovo možemo spojiti jednom razlomačkom crtom. Sada sređujemo brojilac. Nakon sređivanja dobijemo razlomak koji treba biti jednak nuli. Da bi neki razlomak bio jednak nuli, njegov brojilac mora biti nula. Naučili smo u ranim razredima da nula podeljeno na šta god daje nulu. Međutim, u prethodnoj lekciji naučili smo šta su to uslovi koji treba da važe da bi neka nejednakost bila tačna. U ovom slučaju imenilac mora biti različit od nule, odnosno 5 je svakako različito od nule, ono nam ne smeta. Međutim, x plus 1 i x minus 1 smetaju, tako da su uslovi sada. Dakle, x ne sme biti minus 1 i x ne sme biti 1. Što znači da ako u konačnom rešenju dobijemo minus 1 ili 1, ta rešenja moramo odbaciti. Nastavljamo rešavanje naše linearne jednačine. Dobili smo vrednost 3, a to rešenje nam odgovara.